čini mi se da, da efekta ima, da su neki ljudi shvatili da sad to ne treba raditi, da to propisuje zakon, kao što propisuje bezbroj drugih stvari, pa ih mnogi ne rade, opet neko uradi nešto protiv zakona. Jesu shvatili da jedan broj nije, nije, dakle negde oko 140 u ovom trenutku vozila mi imamo podignuto od onda, od 21. aprila, mislim da je bio kad je krenuo pao. Dakle, ti ljudi nisu shvatili da zakon to zabranjuje, da to ne treba da rade. Nažalost, za to su platili ovaj, svoju kaznu i valjda će sada da, da, da to razumeju. Kada se ovde promene pao, to je neka baba roga, ne znam, mislim, postoji svuda pao u svetu, postoji ovde, svuda postoji neki milicioner sa pendrekom, šta će nam on pa zbog toga da bismo poštovali zakon ili da onoga ko ne poštoje zakon, on ovaj, privede zakonu i tako dalje, mada kod nas ne vidim nešto te milicionere sa pendrekom, što je šteta, manje bi bilo ovih lomljenja i svega ovoga što smo pričali, da opet imamo te policajce na ulicama, pa ono, čiko, čiko, izvinite da vas pitam, je onaj, kako se zove taj engleski Bob ili kakav je već. Ali, dobro, eto, mi moramo da, da, da po nalogu MUP-a to radimo, kupili smo pao, da nismo to uradili, ni verovatno bi oni zatražili od nekoga privatnika ili neke druge firme. Apel je, ljudi, nemojmo da radimo ono što nije dozvoljeno, nemojmo da lomimo ove dečje igračke, nemojmo da čupamo i krademo cveće, nemojmo da lomimo, evo, kod vas je onaj video kako jedan dečko lomi ono stablo, iz kojih razloga, ne zna verovatno ni on, nemojte da se parkiramo gde nije dozvoljeno, nemojmo to, nemojmo, šta da radimo, zakon mora da postoji, ne postoji zbog mene ili zbog nekoga iz srpske ili nemačke vlade, već zbog toga da bi nam uredio način života, da nam bude lakši život, zakoni, zakoni su tu, da nam urede života, ne da nam ga oteže i zagorču, ali do, eto, molba, nemojmo ljudi, ponašajmo se onako kako je propisano i niko neće doći pod udar tog našeg člena pauka.